Dobar dan, ljudi, ovdje danas ćemo raditi mapu, to jest ne mapu, to jest Aether survival. Sam ću igrat. Znači, Aether, znamo se. Sad, ajmo, vidimo se nakon što se svijet napravi. Dobar dan, evo nas opet tu, spavno sam se u džungli kao što vidite. Da, napisam smije, malo više ne gleda. Vidite, opet ću se baš meni. Mogu ovdje. Da je malo više. Već imamo wood. Sigurno ne bih htio napraviti kuću modelu. Ne mislim što je a bude video znači prvo ću ići u naš Nadam, naravno, pa u Aether, pa onda u end. Evo ga, stisnuo sam Aether. A mi vidimo oko dela. Ovo. To. Mislim da ću ići samo. Da. To je. Da, i vidite. Da, ja si mislim da pušu, no, when awkward, but no, aha, vidite, social, also, my skin,
Kušat ću ovo igrat Aether na serverima. To je dobro ko Juli iz ovom. I imamo je koga mi se spamaju. I... da. Gledam. Koji se zvuku gledam? Ne je to. Gdje si se zvuku? Dosta mi je toga. Sada... jednu dole kuću napraviti, neće biti jako laka. Da, ali onda ću na ovo dosta samo naći samo mjesto za kućicu, nekako malo izgledalo se, tako da, rekao sam. Snowbine, nisam uzikio. Wow, to Isuse. Kako se ovo izgleda? Auć. Moj Bože. Ovo sve najbolje. Au, ne mogu skočiti 2 bloka, jel? Skroz. Fuck! Bože! Evo ga. Rekli sam kuća. Stvarno. Evo ga. Ovo prva kuća. A onda radimo na... Ništa ne bilo.
vidite, nisam stigao objasniti. Too many items. Da, ne radi rad to. Čest. I to je to, znači, 84 dečki.